I will shin. Ovo je neka ljudska duša pretvorena u kamen. Sad ćemo da vidimo. Moglo bi to malo se osveži. Valjda će jednog dana. A, Dominique Labovie, žena i muzika. Dominique Labovie, francuska, žena i muzika. Claude Lost, Kengiro Azuma i Dominique Labovie. Čika Dragan Nikolić. Nema više Dragana Nikolića. Ovo su neke kopije. Ujutru u šest prvo dođe da vidi da li je dvorište sređeno, da li cvetaju lale, čuju se paunovi, da li je sve spremno za radnike. Nije to fraza, obiđe radnike. I onda presavije tabak. Evo ovde dvoje mladih, ako neka šetaju. Imaju dušu ljudi. Eto, to je to. Crvena lala. Crvena lala. Dragan Nikolić. A evo, ovo je novo što smo smislili. Nekome se sviđa. Nikad nisam prišao, nikad nisam ni snimio ovo. Da čujemo od kakvog je materijala. Hajde. Oho. Pirote. A ti ćelim? Od čega si ti? Odlično.